Šta reći o Zoranu Đinđiću, a da ne bude u okviru patetike? Jednostavno, mogu da kažem moj utisak kako njegova ideja, njegova vizija deluje na mene lično. Ja jednostavno živim sa idejom da moderna Srbija ne može da se promeni sama. Da moramo svi da se menjamo. Jednostavno da moramo da menjamo svoje navike, radne navike. Moramo da menjamo pristup problemu, mentalitet. Jednostavno da izađemo iz okvira konformizma. I smatram da je u ovom trenutku u Srbiji to jako teško, jer se ljudi opiru promenama. Najteže je stvarati nove navike. Ali ja iskreno verujem u modernu Srbiju, verujem u pozitivne ljude koji mogu da iznesu ovu ideju. I mislim da ćemo jednog dana, u jednom trenutku, u jednom vremenu, kada dostignemo taj nivo, moći da kažemo i da se setimo one njegove rečenice: sešćemo se mi negde u budućnosti, vi i ja. Upravo tada, u tom trenutku, ćemo znati na što je mislio Zoran Đinđić.